Mitrovački festival kulture održava se od 20. do 26. juna tekuće godine u Kosovskoj Mitrovici. Večeras je zvanično otvaranje festivala, a na koncertu će nastupiti pevač narodne i pop muzike Slavoljub Nedeljković, poznati kao Slavko Banjac, kao i Danica Krstić. Sa mnom danas u studiju, izuzetno mi je čast što je sa nama danas Slavko Banjac. Dobar dan, dobro nam došli i poštovanje. Hvala na ovom toplom dočeku. Divno se osjećam, oduševljen sam studijom. Prvi put sam ovde, naravno, pa sam tako primetio toliko lepih stvari. Mislim da ćemo uživati i u koncertu večerašnjim, a i u ovom druženju. Svakako. Mnogo mi je drago što ste nam uputili tako lepe reči. Lepo je to čuti od dugogodišnjeg estradnog umetnika, nacionalnog, međunarodnog, kako ste već to i rekli. Recite mi, vi niste prvi put u Kosovskoj Mitrovici, je li tako? Nisam u Mitrovici. Sada upravo pričam kako sam doživeo Mitrovicu 1993. godine i na današnji dan. Velika je vremenska distanca, ali prijatelji, duša Mitrovice je ostala po meni netaknuta, bez obzira šta se sve i kakva su nas čuda zadesila svih ovih godina unazad, ali jako sam radostan i srećan sam što sam ovde i što je ta manifestacija kulture u Mitrovici večeras i što ću ja biti deo te lepe priče. Ja pozivam sve koji žele da čuju nešto interesantno, lepo, kvalitetno, da večeras budu sa nama na trgu. Obećavam jako dobar program muzički, što se mene tiče, a i moje drage koleginice, jedna od vrhunskog pevača, Danica Krstić. Ona malo češće ovde dolazi, ali ja prvi put sa njom nastupam. Imamo neka iznenađenja, tu je i orkestar Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Vićentijevića i ja mislim da sve to obećava jedno lepo, lepo druženje. Veče će biti predivno, tako da ako nemate šta da radite, izvolite, dođite da se družimo. Svakako, Mitro. Dođite da razmenimo emocije i dušu i sve. Zasigurno će Mitrovčani da uživaju kako jači pol, tako i lepši pol, prvenstveno, naše drage dame. Hvala. Vaše pesme su i tekako pevane, je li tako? I posle 20-30 godina koliko već postoje pesme, ženama svim, pa eto, krenuli ste Jedini greh, je li tako? Bravo, bravo. Ovo je sada iznenađenje. Je li da? Da. Hvala vam puno. Onda ne verujem lepim ženama, to je naj... Jedini greh je početak moje priče estradne. Večeras će biti dosta tih mojih pesama koje su na moju radost i u vreme mog sklanjanja sa estradne scene, koje je bilo poprilično dugo, ostale da žive, a neke koje se u vremenu kada sam ih snimao nisu baš nešto pronašle put do naroda. Međutim, sada su jako tražene, jako popularne, a to su šta uradili? Uradili su ti moji divni momci, mladi, Dženan Lončarević, Lexington Band, Sale Tropico, jer im je taj fazon moj, pop, narodna, gradska priča, odgovarao i oni su probudili i oživeli te pesme u periodu kada ja nisam nastupao. I ja sada dolazim onako na prilično udoban teren kada treba da biram pesme, sada ih ima toliko i to ćemo sve večeras čuti, zaista. Ja se, mnogo se radujem ovde. I mi se radujemo, da. Ne znam da li se vidi, ali se baš radujem što ćemo večeras
svašta nešto lepo otpevati. Neizmjerno nam je drago što ste eto tako veseli i raspoloženi došli ovdje u našem studiju. I večeras u Kosovskoj Mitrovici, dragi naši gledalci, za vas Slavko Banjac i Danica Krstić. 90. godina stekli ste najveću popularnost, tako jer je. Tako? Da. I sve vaše pesme su jako dobre. Kako ste birali sve te pesme? Može li se danas eto izabrati hit ili ipak to vremenom postaju hitovi ili je to ipak narod nekako bira? 90. godina u svo to vreme i čuda koje, u kom smo živjeli i kom smo mi stvarali, sad pričamo o muzici. Zašto i kako je to, ja nemam objašnjenje. Snimali smo mnogo, mnogo kvalitetnije pesme. I to se pokazalo, tu nema laži, nema prevare. Znači, sve te pesme, svih tih mojih kolega, velikih, nažalost, mnogi nisu tu sa nama, ali pesme su ostale i dan danas, kada sam se vratio, ljudi su mi tražili i moje pesme, te stare, ali i pesme tih mojih dragih kolega i čije pesme obožavam da pevam. Mislim da su, da su negde mnogo skrajnuli autori, tekstopisci, autori muzike, ne znam zašto. Ne znam zašto. U stvari, ja imam odgovor na svako to pitanje, ali ne mogu da stalno držim propoved. Ljudi, uzmite se u pamet, dajte da stvaramo nešto što će ostati. Ono, nemojte da pravimo pesme koje traju kao vilin konjic par dana ili mjesec dana ili dva. Ali to su neki trendovi, oni su ih izmislili, znači, to pričam direktno o produkcijskim kućama koji ih proizvode. Vi ste najveći krivci što mi nemamo toliko dobrih pesama kao što, što ih bilo 80-ih, pa onda 90-ih tek. Ali zaista 90. godine su bile onako ozbiljan izvor inventivnosti kod autora i tekstova i muzike. Koja od vaših pesama najbolje opisuje Slavka Banjca? Koju pesmu, koju ja onako doživljavam? Pa ali koja vas najbolje opisuje, koja je autobiografska, da kažemo? E pa, to je sad pitanje od milion dolara, ali lepo je pitanje. A što ja sada nisam spreman za taj odgovor, jer lutam... Možda ženama svim? Ne. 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 To je ženama svim, to je moj potpis, to je moj pečat, to je... Dobro, dok smislite... I ima tu, i u toj pesmi, zaista ima nekog života i porodičnog i kada su sve moje ljubavi u pitanju i život, a kada sam ja u pitanju i treba da onako presečem, to su neke pesme koje nisu mnogo popularne, ali su predivne, kao što je Želim da, Dodir hladan kao led, Zaspala mi duša i sve su balade, jer volim balade da pevam, jer samo tu može da se pokaže sav raskoš pevača, interpretatora u našoj muzici. Mnogim damama u mladosti ukrali ste srce, ali tako, jer su dame više plakali ili se više smijale zbog vas? Pa ja bih volio da su se samo smijale. I nadam se da su se smijale. I posle ove duže pauze sad se vratio potpuno drugačiji. Otkud znam, tako je život, godine. I sada me na ulici prepoznaju ovako kakav se sada. I onda mi pričaju kako su bile zaljubljene u mene onomad. I šta vi kažete? Ljubavi, a što mi to ne reče onomad, nego mi sada priče. Ali zaista toliko toga... Eto, naravno učenije mlađim generacijama momcima, je li tako? Da. Kao, ej... Nemojte da čekamo 20 godina, odmah mi kaži da, to si ti, obožavam te, draga si mi, lepa si, zgodna si. Eto. Ja to umem da kažem, mislim, volim da kažem. To bi bila i vaša poruka našim muškom delu publike, je li tako? Tako je, slobodno, momci,
slobodno priđi i kaži da. Jedan topao zagrljaj. Šta znači zagrljaj? A to smo osjetili u ovih prethodnih dve godine kada su nas ovi zlotvori, kogod daje, naterali da živimo nekakav život, ne znam ni ja kako da ga nazovem, kad ja ne mogu da zagrlim one svoje koje volim, koje sretne, koje... Ali ja zaista volim da zagrlim i prijatelja, i komšiju, i rodinu. Zaista, volim. Nekako mi to, tu se razmenim odmah, ono, nešto dobro iz nas izađe. Dve godine, kada su prestala, ja idem po ulici i grlim sve redom i ljubim i grlim, zaista. Sjajni ste. Za sad ste snimili šest albuma, je li tako? Jel radite nešto novo, jel spremate? Eto, posle 20 godina vratili ste se estradi. Ja sam uradio CD kada sam se vratio, to je znači negde 2018-19. Pred koncert u Sava centru, gde su pesme Džabejoj, Na te nane, Život je bez veze. To je predivan CD. To su predivne pesme, verujte mi, neke ću večeras izvoditi, pa će imati prilike da čuju. Znači, to je potpuno novo. E, onda se zadesilo nas je ovo čudo. Nisam mogao da... To je 9 pesama. Nisam mogao da stignem, da ih predstavim, da ih... Ali, polako, kod mene se ništa na brzaka ne događa. Nekako sam onako ozbiljan pešak u svom životu kada je posao u pitanju. Nema nešto pretjerano sreće, nego ono, ajmo da radimo, pa polako. I mislim da sada to trebam da predstavim. Snimljena je pesma pre 10 dana koja se zove Prašina. Potpuno nova, koja je posvećena Merimi Njegomir. Jedna predivna pesma koju je radio Damir Aslanagić, inače bivši šef orkestra Dina Medlina, i to je taj neki tim iz Sarajeva, ja ih ne poznajem, ali oni su pre godinu dana upoznali nekog Slavka Banjca, negde tamo po ovim čudima, tim društvenim mrežama, ja se time ne bavim. I došli su do mene i sada sam zatrpan njihovim, ali zaista fenomenalno. Znači, ceo tim oko Dina Merlina. Svašta će tu nešto biti snimljeno, novo, šta je još snimljeno, Moj živote iz serije Kamionđije, božanstvena pesma. Božanstvena pesma. I ona polako počinje, vidim da mi je traže ljudi. Tako da ima toliko toga novog, a toliko toga me čeka, a ja srećan. Ja sam se uželao pevanja. Ja sam se uželao pevanja i tako, svaki trenutak kada sam sa mojim bendom, koji je fenomenalan, gde god se pojavimo, to je potpuno ludilo, zaista. Uživamo. Ja uživam. Ako ja uživam, onda ćete vi 100%. Da, eto, neka ovo bude početak našeg lepog druženja, kako u našem studiju, tako i u Kosovskoj Mitrovici, da nam što češće nastupate i da nam pevate, da uveseljavate ovaj narod. Sa velikim zadovoljstvom. Ovde osjećam neku toplinu, neku dragost i nešto tako kao. Bez obzira što mi je drugi put da dolazim u Mitrovicu. Prištini sam bio. Zato što je Kosovska Mitrovica grad otvorenog srca, grad dobrih ljudi. Pa ne, ako imamo i ovako jedan studij, ako imamo sve te neke formate, po meni jako ozbiljne, o, živa emisija, pa o, vi koračate onako ozbiljno ka jednoj jako kvalitetnoj televiziji. Da, to nam je i cilj, sve u korist naših gledalca, kako sa naših prostora. Ja vam želim puno uspeha. Mnogo vam hvala. Pa eto, vidimo se za nekih 2 sata na samom koncertu. Uživat ćemo slušajući vas i gledajući vas. Pa eto, vidimo se još nekom prilikom u našem studiju. Samo izvolite. Ja očekujem večeras jedno predivno druženje. Neka tako i bude. Tako. Mnogo vam hvala.